Ja sam kao matematičar dugo bila inficirana pitanjem što zapravo predstavlja matematičku vrlinu i možda bi bilo interesantno, znači, gledaocima da objasnim kako sam došla, znači, na tu ideju, čitajući Platonova dela, naročito njegovo delo Menon, gde on objašnjava da su sva znanja zapravo sadržana u nama, samo da su potrebni sakralni učitelji, kao što je bio sam Platon, Aristotel, Pitagora, koji su imali dovoljno umeća i veštine da ta znanja na neki način izvedu na površinu. Verovatno nećete verovati da 10 godina, znači, sakupljam tekstove. Na početku sam bila ambiciozna, pa sam prezentovala učenicima. Međutim, mislim da nisu na takvim preobražajima, jer je dosta tekstova abstraktno, da bi mogli, znači, to da pojme. I onda sam se ohrabrila da radim za svoju dušu. I eto, znači, ideja je na neki način isplivala pre, recimo, pa 4-5 meseci. Želela sam da danas bude iznenađenje. Čak nisam rekla ni da sam ja radila knjižicu, nego sam samo pitala ko je istinski ljubitelj, znači, književnosti, odnosno ko su istinski knjigoljupci, i oni učenici, znači, koji su se javili, oni su pozvani. Tako da ću reakcije i utiske, znači, morati naknadno da vam javim. Kako će biti večerašnje učešće učenika? Pa oni će samo da interpretiraju tekstove, znači, iz knjižice. Oni koji su njima bili dopadljivi i oni koji su na neki način fluid, znači, je postojao, tamo da je postojao fluid, eto, znači, na taj način sam izabrala, pa eto, nazvaće to tako glumce. Pripremanje za njihovo večerašnje učešće, koliko je uticalo da možda iz korena promene razmišljanje o matematici? Pa mislim da jeste, zato što su mi postavljali neka pitanja koja do sada, znači, nisam primećivala da imaju ni takva zapažanja, niti ambicije. E sad, nadam se da će ovo biti baza, možda neko me ovo bude ideja, znači, da stvori neku novu ideju. E sad moram da vas pitam i kao profesorku, vezano za neko, da kažemo, ustaljeno mišljenje o matematici kao bauku među svim predmetima. Mislim da je pogrešno, znači, istinski pogrešno. Ima i do profesora kako će, znači, da približi ovaj sam predmet učeniku. E sada, ja razumem da ne mogu da budu svi ljubitelji matematike, zato ja cenim neke druge aspekte, pa samim tim i ovo, recimo, što su danas uradili, što ćemo danas uraditi i nadam se, znači, da će im to biti kao neki posticaj u budućnosti. Trgovac priča. Drugi trguju nakitom, čajem, sedmom. Ja idem i masovno otkupljujem matematičke kačice. Etiketirajte me kako želim. Ja sebe smatram da posljednikom, posjedujem tu djeljene, vlasnik sam ljudi priča, odgovoran sam kupac. Otkupljujem prošlost samo korektnih i genijalnih ljudi. Od prve reči mogu da prepoznam svežu od plesnive pravu od one prevaranata izmišljača. Kakva je moja zarada? Prolazim hodnicima različitih vremena i gomilam iskustva u rutinu ove vade. Samo je knjiga trafila. Samo će njene korice isplivati iznad talasa. Samo će biti u njoj između stranica gdje bilo života preživati. Kada vide novu zemlju, plodit će se i množiti. Moje ime je Ruža Jeličić i zajedno sa Sarom, Milicom, Strahinjom i Nebojšom uvodim vas u svet matematičke nauke. Dobro došlo. Ništa jeste, ništa postoje, ništa nije. Ja jesam, ja izgovaram reč, ja čujem reč. Reč je rasuta, postoji znanje. Znanje je odnos, ovi delići su stvaranje.
prekid ispaljasa, nošenje, pripremanje, talasanje, proricanje, pljeskanje, postojanost, začetak, svet. Svakoj matematičkoj operaciji odgovara operacija postojanja. Operacija cifara je korenska operacija, jer je broj prvo čarolija i prvo ogledalo. Na mestu gde su se stvarnost i opsana razlučile, gde su se njih dve slomile prilikom sagrešenja, stoji broj. Diferencijalni račun odgovara onome što nazivamo individuacijom. Uvek sam više individualni, slojeviti, tananiji i složeniji. Integralni račun je onaj kada sam sve više opšti, jednostavniji, izgrovitiji i jednoznačniji. Operacija preobražaja do sada nepoznata u matezisu, elementarnija i osnovnija od diferencijalnog i integralnog računa. Možda je to ono što se traži, a još nije nađeno. Ta operacija ostvarenja i oživotvorenja. To je ono kada simultano živimo u duhu bez svojstava i prazan sam i ništa, ali istovremeno u opsteni čaroliji i istinjen sam i izobic. Nepoznata operacija je operacija preobražaja. Kada razmenjujem svoje biće, postajem efektivan, kada sam prisutan i kada ono što oživim ostaje. Zbog toga ostaju mit i poezija, slika i muzika, pesma kosa, orah, jasmin i maslin. Život pokloni ono što treba sami u sebi da pronađemo. Želimo da naš život ima neki smisla, ali život ima onoliko smisla koliko smo mi u stanju da mu damo. Budući da čovek nije savršen i da to ne može da učini sam, religija i filozofija su pokušale da pruže utešne odgovore na ovo pitanje, no ni svi vode do istog zaključka. Koliko smo sposobni da volimo i da sebe dajemo, toliko će nam život imati smisla. Vi pokušavate da nađete utehu u prirodi i razočarani ste. Kažete da je pasivna i apatična. Ali koliko vi imate simpatije za tu prirodu? Niste videli i osetili koliko je težak i njen život. Kako od bube do drveta svako biće mora da se bori, da radi, da se muči i odriče da bi postalo deo svega. Da bi se povinovalo njegovim zakonima po cenu borbe i žrtava. Jedna neobična, ali jednostavna tajna mudrosti svih epoha uči nas da je najmanji čin altruizma, svaka ljubaznost i davanje obogaćuju. A da svaki napor da se osvoje bogatstvo i moć slabi i osiromašuje. To su znali i tome nas učili Indijci, grčki filozofi, matematičari i Hrist. I poslednjih hiljade mudraca i pesnika čija su dela preživale epohe u kojima su živjeli. Dok su kraljevstva i kraljevi njihovog doba zaboravljeni i nestali. Možete da se složite s Hristom ili s Platonom, sa Šilerom ili Spinozom,
Svuda vrhovna mudrost uči da nisu ni moć ni bogatstvo ono što nas čini srećnim, već samo ljubav. Sada je sve bilo dobro. Svet je bio na svom mestu. Tek sada je pronađen raj. Matematičar više nije bio jedno staro, rastuženo drvo. Mogao je da peva jasnim glasom svoju pobedu. On je doživeo preobraženje. Pošto je ovog puta metamorfoza bila prava, ona večna, jer je od jedne polovine postao cjelina. Od tog momenta mogao je da postane sve što je želeo. Čarobni tok stvaranja tekao je neprestano njegovim venama i on je bio večni učesnik u postojanju koje se stalno obnavlja. Bio je srna, bio je riba, čovek i zmija, oblak i ptica. Ali u svakom obliku bio je cjelina jer je bio par. Imao je mesec i sunce. Imao je muškarca i ženu u sebi. Proticao je zemljama kao reka blizanac. Svetlao na nebu kao dvostruka zvezda. Bilo je to neko telo s pravilnim glatkim stranama i oštrim ivicama. I te strane i ivice su se polako uvećavale na oštrb okolne materije. Čak mu se i oblik menjao, ostajući do duše simetričan. Iako se nije samo po obliku izdvajao od svega ostalog, već i po načinu na koji je u njega prodirala svetlost, presecajući ga i prelamajući se. Duš tog užarenog mora, iz kojeg su izbijali samo kratkotrajni mehurovi gasa izbočeni iz zemljene utrobe, sad su izranjale kocke, oktave, prizme, prozračne figure, koje su delovale gotovo nestvar, prazne iznutra, a koje su se nasuprot odjekovale neobičnom gustinom i postojanošću. Iskrenje te uglaste cvetne bašte preplavilo je zemlju. Ako ja volim red, to nije kao kod mnogih drugih znaka karaktera sklonog pokoravanju jednoj unutrašnjoj disciplini ili pak suzbijanju instinkata. Kod mene se pomisao na savršeno pravilan svet, simetričan i sistematičan. Vezuje za taj prvi uzlet, za to prvo bujanje prirode, za ljubav i drhtaj, za ono što vi nazivate erosom, dok sve ostale vaše predstave, one koje po vama sjedinjuju strast i haos, ljubav i neobuzdana osjećanja, reka, vatra, vrtlog, vulkan. Za mene su samo odrazne štavila neobu sve dosad. Svet nije težio da se uobliči u jednu sve jednostavniju figuru, već se struzgavao preko staklastu masu iz koje su prizme, oktet i kocke očito pokušavali da se istrgnu i tom prilikom povuku za sobom svu materiju. Kad umrem, prekinut će se jedna srebrna nit s nanizanim glatkim biserima koji će se rasuti po zemlji i otkotrljati kući svojim majkama, školjkama na dnu. Ko će zaroniti za mojim biserima kad mene ne bude više? Ko će znati da su bili moji? Ko će znati da je ceo svet nekada visio oko mog brata? Bili smo krivi. Zar sam samo ja video da smo opsena? Suprotno od svega je ništa. A suprotno od ničega je sve. Oduzmi mi ništavilo i vrati mi moje sve. Svemu se ništa ne može reći. Mlečni put je kao Broadway, ulica pozorišta. Planeta je bolest. Tumor nastao pre 5 milijardi godina. Boga možemo kuditi zbog mnogo čega. Njegova najdraskija odlika je možda to što ne postoji. Ali u redu, niko nije savršen. Da ne postoji svest, ovde bi možda bilo nešto sasvim drugo. Recimo, haos. Pokolenja brata pokolenja, drugi dolaze na red. Nove novce te ptičice na grani. Nova zmena ćiu-ćiu. Zahvaljujem onima koji su upravo ispratili moj povratak u prirodu. Položili ste mu veliki
veličanstvenu škrinju iz koje svi izlazimo. Van škrinje imao sam priliku da iskusim ovaj svet i delić njegovog vremena. A sada sam brižljivo vraćena. Ovo što se desilo sasvim je pravedno. Živao sam svoj život na pozajmicu. Sve vreme sam znao da je moje postojanje kredit koji će se jednog dana morati isplatiti u punoj nominalnoj vrednosti. Ali u dobrom sam društvu jer svi smo jednako nesretni. Šta god činili u životu, nikad ne možemo isplatiti taj dug koji neprekidno nosimo u cenu. Gajio sam mnogi primamljive predstave o drugim svetovima, o životu posle ovoga joj se obi duše. Protiv otra u takvim zabludama, pronašao sam vratu za sebe. Ne verujem u više života ili u više svetova. Zato me poštedite danas lažljivih reći o takvim nadanjima. Pustite moje brazde da rastu tiho i dostojanstveno. Ali nasmešite se. Dom tvori i mir na zemlji. Hajde da više ništa ne.